Najpre moram da se zahvalim, odnosno da kažem sam oduševljena reakcijama ljudi ovde u Pirotu na štandove i na samu pojavu opozicije, da postoji neka druga strana, da postoji alternativa ovom kriminalnom režimu. Ono što je ključno za Pirot jeste da poručimo Vladanu Novasiću da njegov ponašanje, njegov kriminal izlazi iz Pirota i da će se tek čuti o tome šta je on sve radio i kako je Pirot tretirao kao svoje privatno vlasništvo. Ono što ćemo mi uraditi najpre jeste da ćemo tražiti da se ispita šta se dešava sa Zavojskim jezerom, zašto Zavojsko jezero koje je biser, mogu slobodno da kažem, ne samo ovog kraja, biser naše zemlje, gotovo da ne postoji više. Tražimo se ispita smrt dvoje mladih ljudi da Ministarstvo energetike utvrdi odgovornost, možda hidroelektrane Pirot. Tražit ćemo se ispita imovinska karta Vladana Vasića, gradonačelnika Pirota, njegovog zamenika, njegovog šefa kabineta, svih tih ključnih ljudi koji su Pirot pretvorili u njihovu privatnu prćiju i koji sa Pirotom rade što god im je volja. Ovdje u Pirotu je posebno karakteristična je Stara planina, još jedan turistički biser jako blizu, a da su putevi ka Staroj planini horor, katastrofa, da Staroj planini ne može da se priđe, da su putevi u očajnom stanju i da je prosto neverovatno da se to ne srežuje. Ono što je takođe neverovatno jeste da u zabačenim selima, ka Staroj planini, u drugim pirotskim selima, žive stari i nemoćni ljudi koji niko ne obilazi. Ono što je neverovatno je da Pirot nema novca za lečenje dece, teško bolele dece. Gomila stvari koje moraju da se reše. Naša koalicija Ujedinjeni za pobedu Srbije, koja je pod brojem 5 na parlamentarnim izborima, ima 4 stuba politike. Jedan je posebno karakterističan za vas, a to je život pre profita. Ono što je zanimljivo jeste da se u Pirotu desilo da su stavili profit ispred života. Mi smo imali ovde situaciju, sećate se svi sa hidroelektranama na Staroj planini, gde su ljudi bukvalno svojim telima branili svoje reke, svoju zemlju, a da su zarad profita hteli da te reke koje za te ljude tamo život znače da strpaju u cevi. Takođe ekonomski patriotizam. Šta se dešava sa Tiger Tiresom? Zašto niko ne piše o zahtevima radnika i da je tamo svako malo neki štrajk? Zaista je gomila problema ovde i ja sam izuzetno srećna i zadovoljna odzivom ljudi. Kao što vidite, ljudi ne prestaju da prilaze, da razgovaraju sa nama i hoću da im poručim, moguće je da se ova vlast smeni, moguće je da bude pravda za sve, da se lustriraju oni koji su ljude ucenjivali, da se kazne oni koji su krali, da se sprovede zakon o poreklu imovine, moguće je da se sprovede ekonomski patriotizam, da srpski seljak, srpski privrednik bude iznad stranih investitora, moguće je da život bude ispred profita, da čovek bude ispred profita. To su sve stvari koje su moguće da se desu u ovoj zemlji i desit će se, to vam garantujem.